Dobrodošli u Hoću da znam, poštovani gledalci. Broj obolelih od svih vrsta raka kože je u konstantnom porastu. Ovo je bolest o kojoj najčešće zimi ne razmišljamo mnogo, ali i zimi je potrebno da se štitimo i da budemo oprezni. U kojoj meri i na koji način to treba da činimo u februaru, martu i ovim mesecima kada nije sunce najizraženije, pitaćemo dermatologa sa Niške klinike za dermatologiju. Inače, vi ste sada u penziji, ali dobrodošli na Nišku televiziju. Hvala na pozivu. Kako treba da se ponašamo sada u zimskim mesecima? Da li je tačno da zimi takođe treba da vodimo računa? Pa ovako, koža je organ koji nas pokriva. Znači, nas pokriva i leti zimi, što kaže, kad je toplo i kad je hladno. I treba da vodimo računa o njoj. Zimi čak i više nego leti, jer zimi hladan vetar sušuje kožu jače nego, recimo, toplo sunce leti. Tako da zimi, u stvari, treba više nego je koži nego što treba leti. Ono što mi to obično radimo, nego kad dođe vrućina leti, štitimo se kao od pregorevanja i tako dalje, što je potrebno i poželjno. Ali zimi dolazi do nešto drugo. Zimi dolazi do isušenja kože. Nema pregorevanja, ali ima isušenja kože. Isušena koža je ispoštena od hladnoće, od promaje, od vetra i tako dalje. Kad niđe ovo prolećna sunca, obično budu jaka, što kažu od marta već kad počne da greje sunce, onda tako ispoštena ili isušena koža često bude podložna tim takozvanim prolećnim aktiničnim uplivima, odnosno dejstvom sunčevih zraka na tako ispoštenu kožu. To je onda kada na prvom suncu neki ljudi brzo izgore, ili tako? Zato što je koža nepripremljena, ispoštena i nema dovoljno sopstveno. Koža se sama brani, u neki način stvara takozvani lipoidni film, ali to se zimi ošteti malo i suši. Ali zimi nam je uglavnom veći deo kože prekriven garderobom. Pa jeste, pa ako smo već kod tumora kože, uglavnom se ono dešavaju na takozvani fotoeksponiran koži, na koži koja nije pokrivena. To je koža lica, čela, nosa, uši, obraza i tako dalje, često ruku. I to su ti delovi koji najviše istradaju, što bi rekli, najviše se i oštete zimi. Tako da kad dođe proleće, ono, devojke to imaju običaj, ono se, kažu, neguju i leti zimi da bi bila lepe, ne zbog štačka, nego da bi bila lepe, a u suštini trebali sve osobe pomalo da vode računa i da pomalo svoju kožu, eto, tako hidriraju ako ništa drugo, znači da je pomalo neguju. Spomenuli smo rak kože, bolest o kojoj treba da govorimo i zimi, ne samo leti kada pregorevamo pa se negdje najviše plašimo. Kakve veze ima pregorevanje konkretno sa tumorima na koži i u ovom trenutku, rekli ste mi pre početka emisije, postoji neki konstantni rast broja obolelih u svetu? Pa, nažalost, u svijetu se beleži konstantan rast svih vrsta tumora, što je žalosno. Nekad, znam, samo ima stare ljudi koji kažu tek u dubokoj starosti dođu kod lekara prvi put. Danas nema dece koje do škole nisu bila bar jedan put kod lekara. Znači, opšte zdravstveno stanje polako pada. Da li zbog načina života, načina ishrane, uslova i tako dalje, čovjek je napravljen da bude mobilan, pokretan, da stalno ovako fizički bude aktivan. Danas se svi vezujemo za radno mesto, za stolice, za kući za kompjutere i tako dalje, internete danas, ne krećemo se fizički, ne jačamo i to vjerojatno vodi slabljenju, opšte slabljenju zdravlja. Dakle, dogotovo sve bolesti češće, pa i tumori. A tumori su zaista u konstantnom porastu, ne tako rapidno kako se beše najavilo pred 15-20 godina, nego nešto malo usporenije, odnosno realnije su procene kretanja porasta. A rezultat tome jeste upravo to što nekad smo se slabije sunčali. Ako gledamo stare filmove, kažu predatne, pa išao se i tada na plaža, ali se išao na kupaćin kostim, malo ne celo telo, je bilo pokriveno odeću u neku ruku. Dobro, ali verovatno postoji još neki razlog, ne samo to što se drugačije sunčamo. Ovako, postoji više razloga. Jedan od tih razloga jeste pre svega sunce. Izvor najčešćih tumora kože i najopasnijih tumora kože, počeo od melanoma i ostali, je sunce uglavnom. Znači, najjačije, ovako kažu, uzročnik za te tumore, sve vrste, skoro sve vrste tumora kože, jeste sunčevi zraci, sunčanje. Danas je sunčevo više nego nekad. Jesu li sunčevi zraci danas otrovniji, da tako slobodno kažemo, nego recimo pre 30 godina? Lepo pitanje. O tome se mnogo priča i stalno se govori, čitamo stalno te, ne znam, oštećenje ozonskog motača, što vjerojatno jeste. Taj ozonski motač, što je gore u atmosferi, je taj koji treba da nas štiti, da nam više nego što treba dođe sunčevi zraka. To znam, pre svega tih ultravioletnih. I ako se ono oštećuje, veći procenat tih UV zraka, ultravioletnih zraka, stiže do površine zemlje, znači do nas, a oni su glavni uzročnici karcinoma kože. I sigurno je, tačno znači, to je severnoj zemljenoj hemisferi, gdje mi je pripadano da je ozonski omotač oštećen. Čitate stalno ovakvi u štampi, stalno se vodi, da kažem, borba ljudi koji pokušavaju da
izdejstvu da se malo povede računa o toj zaštiti zemljenog atmosferskog omotača. I oni najveći zagađivači su ti koji odbiju da se tome pominu, Kina, Amerika i tako dalje, koji su optuženi da su najveći zagađivači i njihova industrija najviše oštećuje ozonski omotač. Oni su dve zemlje koje nisu potpisali tu neki iz Kyoto, neki davno ugovor. A da se vratimo na ovo što vaša praksa kaže, da li je danas sunce otrovnije nego ranije? Da li danas treba da vodimo više računa ili treba da se sunčamo što više, ali pravilnije? Pa svima se nama čini da sunce jače greje danas, ne danas, mislim, ovih godina, nego ranije. To jeste sigurno. Evo, beležemo i gubitak ledenog pokrivača. Smanjuje se ledeni na severu, na južnoj hemisferi. Da, globalni porast temperature. Porast temperature, što je vrlo opasno. I to je ovako nešto što, znači, to je zato što je opšta prosečna temperatura na zemlji porasla i to zadnjih nekoliko decenija. Znači, porasla zbog zagrevanja. I ima više tog ultravioletnog zračenja. Ima više sigurno, upravo zbog toga, ne zbog samo toplota. Toplota nije UV zrak. UV zrak što stiže direktno od sunca. A on stiže više ili taj ozonski omotač oštećen. Stalno ta isparenja industrijska, termoelektrane. Da, zaštita je slabija pa se to dešava. A s druge strane, da li kažete u kombinaciji sa time da se možda više sunčamo nego pre 20-30 godina, to dovodi do toga da je broj obolelih od kancera kože veći, ali i generalno je kancer u porastu? Sve vrste tumora su u porastu, što je žalostno sve mlađe godišta bivaju zahvatili. Tumor obično bio prosječan onako kod starih ljudi. Kako čovjek stari, slabiji imunitet, podložen je svim vrstama bolesti, pa i tumorima. Ali danas je ta granica pomera sve ka mlađim uzrastima, a tumori kože, pošto smo ovdje ipak zbog toga, oni su u konstantnom porastu, ne tako rapidno kao što je nekad bilo najavljivano, ali konstantno se beleži porast. Kako da se štitimo? Lepo pitanje. I ovako odgovor. Štitimo se tako što sunce nije izvor, razumijemo, sunce nije izvor bolesti nego zdravlja. Ako koristimo sunce kako treba, bit ćemo zdraviji nego kad se ne sunčamo. Znači, sunce generalno deluje na pojačanje zdravlja. Da, bitno je što kažete kako treba. Ali kako treba? Sve kažu, treba naći meru, imati meru u svemu. Sve što je preko mere šteti. Prekomerno sunčanje šteti koži. Znači, sunčati su u onoj meri u kojoj koža može da to sunčevo svjetlo i sunčev zrak apsorbuje u korist i upotrebi u korisne svrhe, a ne da bude oštećena. Znači, sunčamo se onoliko koliko može da nam koža podnese. To je nešto što svaka osoba mora da zna. Nisu sve osobe jednako podložne. Ali kako da znamo to negde? Verovatno postoji neki savjet od do minuta. Postoji. Ali, kažem, počet da pričam, pa sam pregledaj, čovjek mora da zna u kojoj, kažu, kategoriji ljudi pripada što tiče boje kože, odnosno sposobnosti kože da se odupre pregorevanju. Pa te kategorije se dele, ne znam, od 1 do 6 i tako dalje, od belih do crnih ljudi. Bele osobe su sklone pregorevanju, to što nemaju pigmenta. Onaj pigment koji, kad idemo leti da se sunčamo na more, idemo da bi pocrneli. Ta boja je lepa, ali ta boja nije, ne crnimo zbog lepote. Ona je lepa pa je dobro, mi crnimo, jer ta boja štiti kožu od pregorevanja. Crna boja, znate, reflektore, odbija sunčeve zrake. I što je više te tamne boje, manja je šansa da pregorimo. Nekad smo to radili male, danas je više išu u banje nego na more. Danas niko idu u banje, osim starih ljudi, svi idu na more. Ovdje sunče što jeste poželi i potrebno i to je izvor zdravlja također. Ali treba voditi računa, ne mora da odemo na more na 10 dana pa dođemo crni. Ako smo beli, ne možda po crni, možda malo požutimo, malo preplanimo, malo se odmorimo. Cilj odlaska, trebalo da bude cilj odlaska na more. A one pripreme za letovanje što ljudi praktikuju, recimo solarijume ili tako nešto, da li vi to savjetujete ili ne? Ovako, pripreme za more su poželjne, čak vrlo korisne. E sad, kako se pripremiti? O solarijima mnogo priče. Uglavnom su sad ih svi napadaju, čak u nekim zemljama se zabranjuje upotreba solarijima do 18 godine. Treba znati istinu. Solarijum su veštački izvori ultravioletnih zraka. To je zrak koji dolaze od sunca i po kojih pregorevamo. Ali i oni ako bi se koristili kako treba, ne bi bili tako štetni kao što objektivno jesu. A štet zato što je to je 20 puta jače sunčanje nego prirodno. Primjer, ako neko može izdrži svjetlo, leti, da se na sunce 10 minuta ne pregori, u solarijumu je to 20 puta više. Znači, ne mogu odbušiti više od pola minuta i nešto manje. A niko nije na solariju da počne sa pola minuta. Svi onda solarij pa hoće početi od 10 minuta pa na više. Dakle, savjet kako treba početi sa solarijom? Ako govorimo o solarijom, treba početi sa najmanjom mogućom vremenom. To je nekoliko minuta, 2, 3, 4 minuta, zavisno od boje kože. Svetla osoba 3-4 minuta, tamna osoba neki minut duže. Dalje, treba dati vremena da se apsorbovano UV svetlo pretvori u pigment, onda da ono stimuliše melanocit, ćeliju koja stvara pigment, da on stvori pigment. To treba otprilike 2 dana, negde 70 sati.
Znači, treba sunčati prosječno dva put nedeljno u salam, ne češće. Počinje sam sa primjera svetla, ostalo sam 5 minuta, tamnija sam neki minut više i ne češće nego dva put nedeljno. Ali da bi se postigla bojan, to ne može za dva, odlaska tri. Znači, ako neko hoće da je primjer jula na mora, a peo je, ako hoće da pripremamo počet, mora da su u martu da počne da ide na solariju. Da li onda, ja se izvinjam, da li onda znači da pre nego što krenemo u solarijum ili recimo na more, pre nego što planiramo da se izložimo suncu, da li je dobro otići možda do dermatologa da nam on da neke savete? Pa ovako, tipa da nam odredi tip kože, da nam prosto da neke praktične neke uputstva. Svaki cigo svoga konja hvali, pa ja hvalim dermatologiju. Dermatološka nauka, služba dermatologije je vrlo korisni i ovako u ekspanziji za to što koža da, nekako je uvek stavljamo negde po strani, a s druge strane koža jeste najveći organ i moramo prosto da to uzmemo u obzir. Koža je pre svega zaštita. Zaštita i ona se oslikava. Niko ne vidi koliko mi je lepo srce, vidi kako nam je lepa koža i pogled i tako dalje. Sreće, koža ima najveći broj oboljenja, skoro 3000 dijagnoza ima u kožnoj bolesti. Na sreću ima, među njima, apsolutno smrtonosni dan danas, ali nisu tako opasni kao za bolesti srca, bolesti za bubrega i tako dalje. Dobro, ali rak kože je vrlo opasan. Ali jedna od vrsta raka kože je jedna od najopasnijih vrsta raka uopšte. Znači, koža je vrlo značna i vrlo važna, ali treba znati ono što ste počeli da pitate. Jedan put u životu treba da odemo kod dermatologa da nam kaže kom tipu kože naša koža pripada. Da li pripada prvoj, drugoj, trećoj, četvrtoj, petoj, šestoj kategoriji. I da kad to znamo, onda ćemo od lekara dobiti dermatologa savjet prilike kako da se ponašamo. Da li ćemo od starta početi vrlo plašljivi ili ćemo malo slobodnije početi da se sunčamo. Znači, trebalo bi da znamo kakav tip kože ima osoba. Vi i ja nemamo isti tip kože. Imate tamniju, lakše crnite nego ja i tako dalje. Znači, možete malo slobodnije da se ponašate u startu, na suncu i tako dalje. Da, ali čak i meni prilikom prvog izlaganja je 10 minuta i više nego mnogo. Šta onda ostaje za ljude koji su svetli? Dakle, vrlo je važno da se obratimo dermatologu, kao što ste rekli, barem jednom u životu da znamo koji je tip kože. To je poželjno, to je apsolutno poželjno da se zna kad znamo da ćemo znati kako da se ponašamo. Odnosno, u tom priliku dobit ćemo i savjet kako da se ponašamo, sa koliko minuta da počnemo sunčanje, kada se sunčamo. Stalno pričam, ne sunčati su podne i tako dalje, ne znam, čak ima nekih pogrešnih stavopane. Šta vi tu savjetujete? Upravo sam to hteo da vas pitam oko termina sunčanja, ali i oko onih raznoraznih krema i zaštita. Koliko je to dobro, a koliko loše? To sunce udara pod pravim uglom u kožu, dublje prodire. Sunčni zrak od prilike prodire jednako duboku kožu, ali ako udari na kosu ovako, on će prodreti, primjer radi. Da, da, da. Gubo, netačno je. 1 mm, ali neće stići do tamo neko sloja kože gde može da ošteti, gde može da nastane rak. Ako udari vertikal, on će stići možda do te dubine kože gde možda izazove neželjene reakcije. Zato je poželjno sunčati, znači izjutra ili popodne. Primjer radi, niko nije izgoreo marta, oktobra na suncu, a idu na more po 10-15 dana. Zato što sunce je još nisko udara pod kosim uglom, znači ne prodire duboko. To važi leti, znači ne molimo baš u podne se sunčamo, sunčamo se malo izjutra i malo uveče. Dovoljno je dva put dnevno po neki sat, izotar i uveći, nema mnogo opasnosti da pregorim. Ali, bez ove što nema mnogo opasnosti, treba kožu namazati zaštitnim kremama. Zaštitne kreme su vrlo poželjene, ne zato što nas štite, ima osoba koja to uopšte ne maže, nema ni potrebe čak kad smo tamnije osobe. Ali su potrebne jer na suncu koža dehidrira, gubi vlagu. Čim gubi vlagu, podložnije oštećenju, podložnije oštećenju i od sunčanja. Da, lakše puca, da. Lakše šuje se, lakše sunce da prodiru, lakše se oštećuje i tako. Znači, treba i osobe koje ne pregorevaju, požu da nešto mažu po koži, da bi koža ne bi dehidrirala, da bi ostala elastična, lepa, glatka i tako dalje. A što tiče samih krema, ih mnogo. Danas ima mnogo, međutim ima mnogo i veštačih i neispravnih i tako dalje. Treba kupovati krema od firme koje su, kaže, izdržale konkurenciju na tržištu, koje su opstale. Ako sećamo, nekad beše čuvena ona kućenica, devojčica za veš, za gaćice što vuče, Delijal, Kopertor, je bilo oznaka 2, 4, 6, 8, tako dalje. A oni stepeni zaštite, plus 30, plus 20, 25, da li to? To su ti stepeni zaštite, treba da kažu što je više ta brojka, treba da duže vreme možemo da ostanemo na suncu do tvareri temne zove, do procve. Mislim, to je biznis, danas je ovako biznis nešto što nije baš uvek poželjno. I zloupotreba biznisa, pa su čak stigle te brojke do 50, 60, pa već i 80, pa je Svetska zdravstvena organizacija zabranila. Sad više ne može da stoje više od 50, nego 50. A koliko su štetne te kreme? Sad ću vam kažem, sad stoje 50 plus, međutim u nekim zemljama Evrope i to 50 zabranju. Neće moći više da pređe brojku 30 od 2016. godine. Jer ne postoji 30 krema koja... Ne postoji apsolutna zaštita, naravno da... Japanci dokazuju da svaka od ta krema treba podići sa 12 tipa. Znači ako ima 50, to vredi onoj nekad starom broju 4.
Dakle, to je pomoć da podnesemo sunčeve zrake, ali nije apsolutna zaštita. Te kreme su kvalitetne, naravno ako su dobri firme, imaju hemijsku i takozvanu i fizičku zaštitu, dvostruku zaštitu, vrlo su kvalitetne, vrlo su dobre, ali nije tačno da može neko 50 puta duže ostane nam, kao što na brojci piše. To nije tačno, to mora se zna. Recite mi, da li postoji negde ograničenje kada je u pitanju i upotreba tih krema? Pitao sam vas malo čas, da li postoji i neka šteta od te zaštite? Da nas štiti kožu, ali utiče loše na nešto drugo? Apsolutna korist ne postoji od nekog preparata, od nekog nema leku, je apsolutno samo korista. Svak lek nosi uz korist i nešto što je možda pomalo i štetno, ali se procenjuje benefit dalje, više korista ili više štetno. Jasno, što se tiče ovih krema? Više štete nego koriste, odmah se razumemo, ali apsolutno samo korist se ne postoji. Čak neke mogu da izdavu tako da neku, ako su, zato kažem, treba kupovati kreme od firmi koje su... Ali recimo čak i da uzmemo od proverenog proizvođača dobru neku kremu za sunčanje, da li, rekao ste malo čas, više štete ima nego koristi? Ne, više korist od štete. Više korist od štete. Ovako, znači, nema, apsolutno korist nema. Čak ako uzmemo neke kreme koje su mnogo te visoke faktore, pa je mažemo u veliku količinu, onda nećemo pocrniti. Džabe smo išla na sunce, poželjno da se, pogotovo deca, poželjno da se sunči, da pocrne malo, jer sunce stvara vitamin D, jedan od najvažnijih vitamina za zdravlje, za organizam, za kras, kosti, pravilne, tako da je to vitamin D, njega stvara koža isključivo pod dejstvom sunca. Ako mažemo te kreme koje sa visokim faktorom, pa mažemo u debelom sloju, pa više putom, alternativno se oko, vidimo nekad... Onda sprečimo da i dobre stvari dođu do kože, naravno. Prosto se okrećimo, što bi rekli, onda nema neke svrhe od sunčanja. Čak je poželjno i decu, čak i bebe od 3 mjeseca izlagati po malo suncu, upravo zbog pravilnog razvoja kosti. Dakle, ono što ste i kazali na početku emisije, a to je da od sunca ne treba da bežimo, sunce nije ništa strašno, ali treba se pravilno izlagati, a to je u prepodnevnim časovima i popodne kada sunce nije, što vi kažete, pod pravim uglom. Baš tako. I koristiti, naravno, te kreme i to je prosto negde uputstvo. A šta je sa... onim trenutkom kada odlučujemo da se javimo dermatologu, kada uočimo neki problem. Kada treba da odemo kod dermatologa? Kada izgorimo ili kada se pojavi neki plih ili neki oblik na koži? Prosto recite nam kako da prepoznamo, ne daj Bože, rak kože. Ovako, prvo, poželjno je da svako ode kod dermatologa bar jedan put i to poželjno da ode, recimo ovo proleće, ako je pre letovanja, bar ne mora svake godine, ako jedan put da nauči, da mu lekar objasni prilike kako mu je tip kože, kako se ponaša na sunčanju, kada se sunča. A to važi za ceo život. I to važi za ceo život. A što tiče kada odlasi, kad se nešto desi, ako se nešto pojavi na koži, a nismo ga imali, treba da se sumnju šta je to, zašto tu? Čim nešto se nastalo, a nismo ga imali, znači nije normalno, nije uobičajeno. I ako ne znamo šta je, te odemo kod lekara koji to zna. Da, ali mi smo često skloni, ja se izvinjavam, da kažemo da ovo mi je novi mladež, neka ga, da ovo mi je nova fleka, neka je, ili prosto ne umemo da prepoznamo. Najčešće to jesu tako obični mladež i zovu mladež nastaju kod mladih. To su fiziološke promene, nastaju kod svih, nema osobe koje nema neki mladež. I to su normalne pojave. Ali da li postoji neka karakteristika? Ali taj mladež je lep, karakteristična, jasne boje. Boje ili svetlo, žuta, žuta, tamna, do crne, glatke površine, okrug, ovalan, jednako pigmentisan, jednaka mu površina je tako obla ili ravna sa kožom, ali ima pravilni izgled. Ako se njemu desi nešto što odstupa od te pravilnosti, ili mu ivice nisu jednake, ili nije mu debljina jednaka, ili boja počne da bude nehomogena, nejednaka, to već nije normalno. To treba da bude razlog da se odmah ode kod dermatologa. Ako se ode na vreme, svaki tumor se leče ako bi se na vreme dao otkriti. Znači, iz tih mladeža... Dakle, da u dve rečenice kažemo kako prepoznajemo tumor i u kom trenutku? Tumor se prepoznaje tome pošto je nešto što je postojalo, postaje nenormalno. Počinje da se njim javljaju promene koje nisu uobičajene, znači koje nisu postojale ranije. To je znak da se nešto desilo. Da je to tumor ili nešto drugo, to treba stručno lice da proceni, znači dermatolog. Ali to je signal da se ode, da se ne okleva. To se ranije ode, veća šansa da se na vreme, što kažu, uhvati, sanira, izleči i tako dalje. Bitno je, kod oblika ste kazali, kada krene neki nepravilni oblik. Ima tu neke 6 kriterijuma, A, B, C, D, tako se zove, znači boja, dimenzije, debljina, ivice i tako dalje. Znači, ako se nešto toga promenilo, odnosno postalo drugačije nego što je bilo ranijih dana kad smo gledali, treba da izazove sumnju zašto se nastalo. Možda to nije ništa strašno, ali to mora stručno lice proceniti. A kada su u pitanju nove stvari na koži, kada recimo ja, laik ili bilo ko od nas kaže da to mi je novi mladež, nema veze, proći će nekada tu, to je normalno, da li tu možemo da pogrešimo? Apsolutno. Može pogrešiti retko, može i stručno lice pogrešiti, a kamo je onaj ko nije stručan. Znači ako se nešto pojavilo pa i mladeže, pa nam se čini neobičan zašto je tu i tako dalje, nije zgoreg
otići kod dermatologa. To je jednostavno vrlo prosto. Niška klinika spada ovako vrlo, ovako, da kažem, priznate klinike, jedna od boljih u Srbiji, ovako po ovako nekom stručnom profilu. Da, ali naši građani često izbjegavaju da odu kod lekara i zbog toga što puno puta, a to je istina, i ne dobijemo pravi odgovor od lekara, što zbog gužve, što zbog toga što ima mnogo pacijenata, mali broj lekara, i nemaju vremena prosto da nam poklone vreme koje mi očekujemo. Pa ovako, ono što, nažalost, jeste to tako što da kažete, kad neko dođe, teo bi da ovdje bude primljen. Pa ne može bude primljen ono ako je stigao peti, ne može bude prvi, ali mora čekati red da bude peti. Duže se živi, nekada nema vremena da čekamo toliko puno. Često ima vremena. Odete u kafiću, neko sedi, vidite u kafiću, od pre podne, neko popodne sedi u kafiću, a nema vremena da čeka lekara pola sata ili sat. Lekari uglavnom rade. O lekarima se priča i ovako i onako, ali ko je imao prikad da posedi video da tamo uglavnom se radi. Većina lekara uglavnom celo radno vreme provede radeći. E sad, nekomu treba za nekog pacijenta nekoliko minuta, nekomu treba mnogo više minuta, zavisi o čemu se radi i tako dalje. Jasno. Ali ako neko hoće od lekara da bude sagledano... Dakle, savjet je kada nismo sigurni da svakako posjetimo dermatologa. Apsolutno. Pogotovo kad su u pitanju neke nove stvari na koži. I ne oklevati. Znači, ako imamo nešto što nam se pojavilo, ne znamo o čemu se radi, ne treba oklevati. Oklevanje ne koristi. Mnoge stvari se na vreme saniraju i većina tumora, ne samo koži, bi se uvek, kažu, apsolutno izlečio, samo kad bi se na vreme dalo otkriti. Nažalost, često oni idu ovako, nema ništa bez simptoma, ali ne specifično, ali to nije ništa, to mi je onako nešto. Čim nešto se pojavilo, nije bilo uobičajeno, treba da znamo šta je. Naravno, i za ovu vrstu raka, i za melanom i sve vrste raka kože je vrlo bitno javiti se na vreme, što ste već kazali da ponovimo. I za sam kraj, u pitanju je, evo, mart mesec već, kako se pripremiti za leto? Da li postoje neki savjeti ili prosto treba slušati sve ovo o čemu smo pričali? Pa ovako, nema tu nikakve velike mudrosti, ali, kažu, poželjno leto otići malo potamneo. Znači, dobiti malo boje, jer što više boje, više refleksije UV zraka nazad, da ne prodiru u kožu. Znači, kako god možemo, poslovi, uslovi rada, terećenost ne dozvolja, ali ako se može još početi koristiti prva sunca kad dozvole, znači to već u martu često dani budu topli, kad god možemo, sunčamo se pomalo. To je prvo preventiva, to je zdravo, to je sinteza vitamina D pod deso sunca, jača vitamin D, jača organizam, jača preventira mnoge druge stvari u organizmu. Znači, sunčati se kad god možemo, postepeno nema šanse da nam se desi nešto loše. A sada ovako, kad je lepo vreme, korisno je znači izaći, recimo, do parka. Čovjek je napravljen da šeta, da se kreće, nije napravljen da sedi. Nažalost, mi sve više sedimo, manje se krećemo. Da nas imate bolesti kompjutera, bolesti mobilnog, da nas ima nove bolesti, to su štete, to su bolesti loših navika. Kažete mi, vi idete na more, pretpostavljam, sunčate se kada najviše? Slušate svoje savete? Sad ću da vam kažem nešto. Ja počeo sam da planinarim ovako nekog godine po šumi i sad vidim tamo neki se maže, ja se uvijek kao ne maže. Pa zašto ovi prosto ne maže? Pa ja se uvijek maze kad dođe vreme, znam kad treba, koliko treba. Ste izgoreli nekad? Ste dozvolili da izgorite? Ovako, na moru nikad nisam izgoreo, ali sam izgoreo nekoliko puta kad sam bio deti, to mnogo. I izgoreo sam više puta posle mora. Mislim, onako, prevarim se, potamneo sam, neće nije, treba biti oprezan. Upravo su ta mesta koja su nekada izgorela najrizičnije što se tiče raka, je li tako? To pregorevanje uzrok. E sad, ne treba se ljudi prepadnu. Nije jedno pregorevanje dolje da nastane rak kože. Treba više, koža je vrlo kvalitetan organ. Iz kože, zapravite cipela, džon... Dobro, ali ta mesta su najrizičnije koje više puta pregore. Koža koja pregore... I to ne znači da će nam se desiti obavezno. Ne, apsolutno ne. Neće se desiti. Kaže, nije jedno pregovaranje, ne treba da nas prestravi. Treba više puta. Koža je vrlo kvalitetna. Ona amortizuje, ona poništava mnoge štetne utice. Ali ako se to stalo ponavlja, onda jednog dana nastanu nešto što ne treba da nastane. Najrizičnija kategorija starosna je ili toga više nema? Ovako, deca i stare ljudi. Deca i stare ljudi. Deca je koža još uvijek jedane, dovoljno pripremljeni. Stare osobe, koža kod starih ljudi je dehidirana, suva, samim tim neotporna na mnoga oštećenja. Posle koje? Posle neke... Starost je relativna. Ajde, recimo, da uzmemo od posle 60. i pre 20. recimo. To su te. Pre puberteta i posle starosti. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Nadam se da smo razjasnili neke stvari. Poštovani gledalci, bio je ovo dr. Milenko Stanojević, dermatolog. Ostanite naravno uz Nišku televiziju. Doviđenja.